Nikola. Da, zapimo naše nove Vuković, to jeste ja i ona. To jeste ja. Ja, sve glasira za nas. Dobar dan, dobar ljudi. Želim da vas sve pozdravim, organizatore. Hvala na pozivu. Da pozdravim ove naše organizatore iz Dubovika. Sve štrapare, Zisa, Ducelju i sve ovde garova danas koji su prisutni. Ajde, idemo specijalno za sve vas. Ajmo! Yeah.